Jeronski monah Serafim Viritski. Gospod govori čoveku, drugi deo. Da li si kad god razmišljao, sine, da ja znam tvoje nevolje, tvoje patnje i borbe tvoje i slabosti tvog života? Ja znam tvoj kukavičluk, greh je tvoje, stoga kažem ti, dete moje, daj mi tvoje srce i ljubi me takav kakav jesi. U svakom trenutku i u svakoj situaciji u kojoj se nalaziš, u oduševljenju i u potištenosti, u vernosti ili nevernosti, ljubi me takav kakav jesi. Ja hoću ljubav tvog siromašnog srca, a ako čekaš da budeš savršen, tada me nikada nećeš ljubiti. Zar ja ne bih mogao iz svakog zrna peska stvoriti anđela Serafima, koji zrači čistotom, plemenitošću i ljubavlju? Zar ja nisam svemoć? I ako se meni sviđa da zanemarim ova izvanredna bića i dam prednost i vrednost siromašne ljubavi tvoga srca, nisam li ja uvek gospodar moje ljubavi? Dete moje, dopusti da te volim, ja hoću tvoje srce. Svakako, ja ću te vremenom preobraziti, no danas i uvek ljubi me takav kakav jesi. I ja želim da ti ovo učiniš i želim videti kako iz dubine raste tvoja ljubav. Ja ljubim takođe u tebi i tvoje slabosti i ljubim takođe i slabosti siromašnih i bednih. Ja želim da iz srca bednih čujem neprestani zov, Gospode, Isuse, ja te ljubim. Ja jedino želim pesmu tvog srca, ne želim tvoju mudrost, samo je jedno za mene važno, da vidim kako radiš sa ljubavlju. Kad bi ti ih ja dao, ti bi bio tako slab, nahranio bi tvoje samoljublje. Ja bi te mogao odrediti i za velike stvari, ali ne. Ti treba da budeš beskorisni sluga. Šta više, ja ću ti oduzeti i od onoga malo što imaš, jer ja sam te stvorio samo za ljubav. Danas stojim pred vratima tvog srca kao prosjak. Ja, car careva. Ja kucam i čekam. Požuri da mi otvoriš. Ne pozivaj se na svoju nemoć. Kada bi ti znao shvatiti svoje siromaštvo, ti bi umro od bola. I ono što bi me zabolelo jeste upravo to kada bih video da sumnjaš i da gubiš poverenje u mene. Želim takođe da misliš svakoga sata i danju i noću, a takođe želim beznačajne poslove da obavljaš iz ljubavi prema meni. Računam na tebe da mi daruješ radost i ne brini se što ne posjeduješ takve vrline. Ja ću ti darovati moje. Ako budeš patio, ja ću ti darovati snagu, a ako mi daruješ ljubav, tada ću ja tebi dati toliko mnogo da ćeš moći ljubiti daleko više nego što možeš i sanjati. Misli na to da me ljubiš takav kakav jesi. I neka dođe što hoće, ne čekaj da budeš svet da bi me mogao ljubiti, onda me nikada nećeš ljubiti. A sada, dete moje, idi i ljubi me takav kakav jesi.